zdrava Irina, i dalje jednako lepa i dalje jednako poželjna, imidž se potpuno promenila. Odluka je doneta nešto nedavno, ti nisi imala takvu kosu. Nisam imala takvu kosu, to je moja drugarica koja ima svoj salon, zove se Art of Braids, Afro Kikice. I, i pošto znam da tek, to je, tako su mi rekli, jednom u tri meseca može frizer da dođe, je ova varijanta kao ispala da najduže može da traje, tako da, eto, malo neka promena. A i volim, inače, izvini što te prekidam, molim te, Beyoncé mi je idol, a ona obožava na koncertima da nosi takve dižure, tako da... Ali nju i dalje održavaš? Pa, ono, trudim se. Trudim se zaista, nisam više toliko mlada i da kažem nisam više mala kao što je naziv moje pesme, ali zaista se trudim što se tiče ove linije. Publika je u suštini imala prilike najviše da te upozna preko Gruja i pesme gde si se pojavljivala. Kaži mi, da li ti nekad nedostaju ta vremena, da li ti nedostaje Gru? Da li razmišljaš o tome nekad? Kad god me pitaju za njega, meni se ono zaplače, iskreno ti kažem, jako mi je teško na tu temu da pričam, jer se odmah setim ono kako sam dobila informaciju i šta je sve bilo i da smo se čuli dve nedelje pre toga da radimo jedan nastup, tako da, da, eto, proslavila sam se, pored pesme dobila se pravi broj sa pokojnim Gruom, ime mi je ostalo kao Irina Tuhot, tako me i dalje svi pamte zbog te pesme i zbog grupe. I šta si mi još pitala? U suštini... To da li ti... Dobro. Onda sad, u suštini, u takvoj situaciji šta natera jednu gradsku, urbanu mačku da uđe na kraju u reality? Pa ja sam nedavno izbacila novu pesmu koja se zove Nisam više mala. Želim nju da promovišem, a iskreno ti kažem, dobila sam odličnu ponudu od velikog šefa i od velike šefice, tako da je to jako teško bilo odbiti. Koliko misliš da ćeš izdržati unutra? Ne znam, jedino što može zaista da me spreči je moja ćerka i to što će mi nedostajati, jer sam najduži period bilo od nje odvojena 3 nedelje. Inače sam sa njom 24-7, tako da jedino to može da me skrka. Da li imaš podršku okolina u tom ulazku? Imam od svih, hvala Bogu, podršku, jer da nije tako ne bi ni prihvatio. Pa mislim, ne znam šta da kažem. Opet kažem, ponuda je fantastično. Da li od tebe možemo da očekujemo neke svađe, neke skandale? Da li si sklona tome? Ja ti nisam uopšte svađalica, ali sam jako vesela, komunikativna. E sad, prag tolerancije mi je jako visok. S polja pričam sad kakva sam. Jako visok i baš mora neko onako žestoko da me iznervira, da bi ja pukla, ali sad unutra kako će biti, ne znam. Da li si pratila zadrugu i da li si imala nekog omiljenog takmičara, takmičarku? Ja sam pratila zadrugu, prvu, drugu, treću, ovo sad zadnje nisam, ali uvek sam navijala za Lunu, za Anabelu, pošto ih lično i privatno znam, to su moji prijatelji, Anabela već 27 godina i Gagi, tako da... Da li postoji neki muškarac koji bi možda mogao da te zavede? Pa ja sam single, ima skoro već 2 godine, pa ne znam kakav bi to trebao muškarac da bude za mene. Napolju jako teško, tako da sviđa mi se to što sam sama i što sam samostalna sa svojom ćerkom. Sve sam obezbedila što jedna majka može da obezbedi kao roditelj, tako da ne znam. Kao jedna zrela osoba i kao misleći biće, verovatno imaš stav o Leposavi koja će sada doživjeti jednu ponovu redakciju i biti sasvim drugačiji robot. Da li si uopšte razmišljala o tome da ćete imati robota u realiti? Ja sam čula za to i jako sam bila iznenađena, a i želim da znam kako to izgleda. Baš sam fascinirana sa time i ja mislim možda će mi postati najbolji prijatelj. Kad već Miljana Kulić nije postala, ona je jedina, ja mislim, imala interakciju sa robotom, ali eto, možda dobija novu prijateljicu. Ja ti u svakom slučaju želim puno sreće i da blistaš i dalje tako. Hvala ti puno.